Stevan i Filip Stojanović, dečaci su iz Aranđelovca. Stevan ima samo 11 godina, Filip 9 godina. Oba dečaka od najranijeg detinjstva imaju dijagnostikovan autizam. Porodica Stojanović, Gordana i njen suprug Nikola godinama se bore za njihovo bolje sutra. Više puta su organizovali samostalno humanitarne akcije, više puta su se i Aranđelovčani organizovali i pomogli im kako bi istrajali u svojoj borbi, a ono što im sada predstoji jeste ponovni odlazak u Tursku na novi tretman matičnim ćelijama. Šta je to što je do sada urađeno po pitanju njihovog zdravlja? Koliko puta su deca već do sada otišla u Tursku? Objasniće nam majka dečaka Gordana Kerić. Dobro jutro. Pa ovako, oni su išli 4 puta u Tursku i primećuje se napredak, razumeju više, više pričaju, više vole sa decom da budu, razumeju naloge, hoće da poslušaju. Mi ih u sve uključujemo, što ja radim u kući, na primjer tikvice, ljuštimo, krastavac, krompir, bilo šta seckamo, u sve ih uključujem i mnogo bolja im je pažnja, koncentracija, više pričaju, poslušniji su, tako da zadovoljni smo i zadovoljni su i u Turskoj koliko su oni napredovali. Šta kažu lekari u Turskoj? Pa zadovoljni su koliko su napredovali, pogotovo Fića. Fića je sad od prve dve napredovo, kod njega se video napredak, a kod Feća, kod Steve od treće i četvrte doze, baš se vidi napredak, ali i kod jednog i kod drugog ima napredak. Oni su do sada primili po 4 terapije matičnim ćelijama. Lekari su vam savjetovali ukupno 10 terapija. Da, savjetovali su nam 10 terapija, ali to sve zavisi od dobrih ljudi. Mi se zaista trudimo da obezbedimo im, jer Lovčani nam isto pomažu i mnogo smo zahvalni svima, ali mi bez svih vas ne bi uspeli. Više puta su bile organizovane humanitarne akcije, više puta ste i vi sami pokrenuli niz akcija kako biste sakupili dovoljno novca. Šta je to na čemu radite ovih dana? Ovih dana planiramo da vidimo da održimo neki bazar ovde u Aranđelovcu. Muž ide po vašarima, gde god se ukaže prilika, on ide, bude po 2-3 dana na vašarima, u kolima spava, ali njemu nije teško, on se zaista bori da obezbedimo im novac za lečenje i za bolje sutra njihovo. Napredak ste svakako primetili vi kao roditelji, ali ono što je primetno jeste, odnosno ono što su primetili, primetili su i učitelji, naročito kod Filipa, ali naravno i njihovi lični pratioci. Šta vam oni kažu? Pa kod Fiće je napredak dosta u školi, on sabira, oduzima, hoće da piše, mnogo je bolji, komunicira sa decom, sa učiteljem povremeno, ali vidi se napredak veliki, se vidi baš kod Fiće što se tiče škole. A što se tiče Steve, drugari kažu da je mnogo zreliji, da se lepo igra sa njima, da priča sa njima, da im odgovara na pitanja. On inače ide na rođendan, ne zovu ga drugari. I drugari su isto srećni što je on toliko napredovao. Ono što vam sada predstoji jeste novi odlazak u Tursku na ponovu dozu matičnim ćelijama. Kada je ona predviđena? Pa mi bi trebali početkom avgusta da skupimo, ali do polovine avgusta mi bi trebali da odemo, ali nama fali 5.000 poruka ili 10.000 evra da bi njih dvoje, ali to je bez avionskih karata, bez smeštaja, bez suplemenata. Avionske karte i smeštaj plaćate sami, odnosno porodica to finansira? Da, da, to sami finansiramo. Do sad su nam pomagali dobri ljudi, firme su nam pomagale, muž je išao kao Deda Mraz, skupljao je i stvarno smo se trudili da to obezbedimo. Opština isto. Stevan i Filip inače imaju i svoj humanitarni broj u fondaciji Budi Human. Kako ljudi mogu da pošalju SMS poruku? 13, 14 na 30, 30. Pored SMS poruka, kako i na koji način još ljudi mogu da vas kontaktiraju i da pomognu ukoliko su u mogućnosti? Pa imam ja profil Gordana Kerić na Facebooku, njihova slika je i kogod želi može da nas kontaktira. Hvala puno svima od srca što nam pomažete i što ste uz nas. Stevo, reci nam na koji broj svi dobri ljudi mogu da pošalju SMS poruku za Stevana i Filipa? 1, 3, 4, 3, 0, 3, 0. Za Stevino i Fićino?
I on bolj sutra. Bravo.